Sa nama u studiju Andrijana Arlen, crossover pijaniskinja. Dobar dan, dobro jutro, dobro nam došla. Dobar dan, dobro vas našla ovde, prelepa atmosfera i hvala na pozivu. Evo, mi smo ovde sada da najavimo, možemo da pustimo upravo i ovu pesmu kada vozimo naš automobil, da bismo bili bezbedni. Ne smemo mnogo glasno da pustimo, da ne bi ugrožavali saobraćaj. Evo, sada ćemo da vidimo jedan delić tvoje nove pesme. Dakle, ti si inspiraciju našla u Novaku Đokoviću. Novak, Srbija, borbeni duh, autentičnost vašeg naroda, zapravo autentičnost, borbenost, svi balkanski narodi, ajde da kažem. I jeste ova zadnja kompozicija sa trilogije Feniks, nazvana Pobednički marš. Ona je upravo i nastala 9. maja, je li tako, na Dan pobede? Na Dan pobede sam pustila promotivno spot koji upravo vaši gledalci mogu da vide, snimljena na Beograd na vodi. I jeste, drago mi je što cijela zamisla sa ove trilogije ispala onako kao što sam i planirala. Velika saradnja je i sa Danicom Crnogorčević. Kako ste se srele? Pa ja sam tražila dozvolu od Danicu i njenog supruga Ivana da uradim cover od njihove pesme Veseli se srpski rode, koja je zapravo druga pesma sa trilogije Feniks, jer znam da je dosta omiljena pesma ovde to kod vas. Pa ništa, njima se dopala ta cover verzija i onda smo rešili da nastavimo dalje da sarađujemo. Radi u toku, zato ne bi puno pričalo o tome. Kad pesma bude gotova, onda može zajedno sa Danicom da... Ti si neko ko piše i stvara muziku i za filmove. Jeste. Pa ovo što čuješ u pozadini, to i jeste filmska muzika, jer je instrumentalna muzika. Naravno, Hans Zimmer, John Williams, to su inspiracije, to su legende filmske muzike. Ne znam kod nas, ne znam koliko zapravo ljudi su navikli i prihvataju, jer ljudi težnjuju više kod tekst, kod vokalne instrumentalne muzike, da ih tekst povede. Ja malo drugačije doživljavam muziku, ok, to je normalno. I onda mene ta baza, taj instrumentalni deo je jako bitan, što mislim da upravo sam to uspela u ovaj pobednički marš da napišem, jedna melodija koja u sebe ima i neka liričnost, neka mistika, neka lakoća, a istovremeno i borbenost, autentičnost, ponos. Sada si opisala našeg Novaka Đokovića, bukvalno od reči do reči. Jeste, tako. Novi album možemo da očekujemo na jesen. Nažalost, Andrijana, nemamo više vremena. Jutarnji program ćemo završiti sa tvojim novim spotom. Hvala ti puno, pa te očekujemo na jesen da nam doneseš nove kompozicije. Naravno, uživajte.